Da li je Tito ubio Staljina? Pa gle, kad umre neko ko je toliko uticen i još u tako specifičnom trenutku, uvek se jave spekulacije oko toga šta se tu zapravo desilo. Naime, Staljin je Tita, navodno, pokušao da ubije čak 22 puta. Na šta mu je Tito jednom prilikom, navodno, veoma navodno, odgovorio porukom: prestani da šalješ ljude da me ubiju. Već smo uhvatili petoricu, čega jednog sa bombom i jednog sa puškom. Ako ne prestaneš da šalješ ubice, ja ću poslati jednog u Moskvu i neću morati da šaljem drugog. Legitimitet ovog pisma je, kao što možda pretpostaviš, osporen. Ipak, slovenački istoričar Jože Pirjevec smatra da nije nemoguće da je Tito možda i bio umešan u Staljinovu smrt. To su sad već heavy spekulacije. Čak i sam Pirjevec kaže da nikad nećemo znati da li je Staljin umro prirodnom smrću. Mada ne sumnjam da je Tito dobro podneo tu vest.